Sretu se dva prijatelja u prodavnici i kaže jedan, što ne kupuješ meso? Pa ne jedem ga iz verskih razloga. Pa što? Pa verujem da je preskupo. Počinje čorba. U današnjoj čorbi gledat ćete koliko traje brak. Gde jure biciklisti? Šta istetovirati? Prema popularnim anketama o životnim prioritetima, brak i porodica su uvek na vrhu liste. To govori da su te vrednosti duboko utisnute u naše biće i da svi želimo dobar brak i zdravu porodicu. Nažalost, danas ima mnogo više razvoda nego što je to bila situacija pre 20 ili 30 godina. Odgovara šta im ne odgovara. Šta je dobro, a šta ne? Nedavno vam se udala ćerka, kakva je situacija u porodici? Ona se udala, dobro, da, nije nedavno, ima već godinu i je odlaka smela. To kod nas ide već. Moderni brak. Eto koliko su samo kratki današnji brakovi na početku pitanja. Ćerka je bila u braku, a već kod odgovora je bila razvedena. Još onako kroz smeh ubaci to, kod nas tako ide, ha, kao da objašnjam vas zašto je neko jelo mnogo ljuto. Malo je začinjena ova mućkalica, pa to mora tako kod nas da ide, jel tako? Ćerka vam se nedavno udala, ma već se ona razvela, pa to kod nas tako ide. Posle vesti o razvodima na red su došle vesti iz sveta. A ako ima vegana među vama, onda obratite pažnju sada, jer kako sajt Sky News prenosi. Urađeno je istraživanje koje pokazuje da kada se biljke nađu u stresnoj situaciji, one ispuštaju zvukove koji podsjećaju na pucketanje ili kliktanje. Ljudsko uho ne može da ih registruje, ali zahvaljujući tehnologiji mi sada znamo da biljke uslovno rečeno osjećaju. Sreće pa ih ne čujemo, inače niko ne bi mogao da spava od kućnih biljaka koje vrište na nas zahtevajući zalivanje. A kad smo kod vrištanja, siguran sam da je sledeća biljka ispustila par zvukova protesta. Moje mačke, mnogo ste mi vi jake pred kućom biljkom. A kad vam se na putu nađe malo veći pacov, onda je odmah, joj, kako ću ja, frka, panika. Od miševa beže, a onda kad naiđu na muškatlu, orhideju ili hrizantemu, onda su i odnačine. Biće da mačke prilače sve te lelujave, viseće stvari. Dobro re... Pardon, dobro bre režio. Ne, mislio sam na viseće biljke, vi ga baš preteraste. Dobro, mačke, vreme se čistite odavde, ajde, čekaju nas neke druge teme. Ajde, šit, stvarno sad. Mačke, vi ne kapirate, ja sam ozbiljan, vreme je da odete. Nemojte da pustim ovog pacova na vas. Ajmo, mačke, put pod noge! Mačkama želimo srećan put, a psima dobrodošlicu. Oni su strpljivo čekali da odvojimo nešto iza njih i konačno je došao taj trenutak. Psi, naravno, ne gledaju u ekrane kao deca, ali postoji jedna situacija kada morate svog psa pustiti ispred monitora, a to je kad mu se najbolja drugarica odseli daleko. I onda je fair da prijateljima omogućite da se redovno vide i čuju. Yeah.
I know. Češće se čuju njih dvoje nego prosečna osoba i njegova baka. Dobro, izlazimo sad malo na ulice i ja sam siguran da je stanje u saobraćaju danas apsolutno sjajno. And there he goes. Oh, man. Pa njega ni GPS ne može da uhvati. Ne, možda se čoveku baš jako žuri, pa je odlučio da prepreči. Nije zgodno kad u sred vožnje shvatiš da si nešto zaboravio, pa moraš da napraviš polukružno. Nećete verovati, ali ovo nije najgluplji potez dana. Ta cenjena titula pripala je ovom vozaču. Ovo se desi kada ti suvozač kaže okreni se ovde i onda ga ti shvatiš bukvalno. A sada je vreme za čas istorije. Danas se bavimo jednom fudbalskom utakmicom iz 1937. godine, a kako sajt BuzzFeed prenosi, tokom meča se na fudbalski teren spustila toliko gusta magla da je sudija morao da prekine utakmicu. Međutim, niko nije obavestio golmana da je kraj, pa je on ostao da čuva gol od protivničkog napada još celih 15 minuta. Dok je on branio za svoj tim 15 minuta nakon kraja, neki jedva brane i tokom utakmice. Whoops! Oh my goodness, what a fluff from Robin Sentner! Can he recover? Well, a sada je vreme da otvorimo sledeću temu. Otvaranje ove teme je bilo bolno za njega, ali ne brinite, dobro je. Ne viđa se često ovakva ofanziva. Obično, vrata stoje nepomično i gledaju svoja posla, a ljudi su ti koji se u njih zaleću kao muva bez glave. I posle ovoliko nezasluženih direktnih udaraca, uopšte ne čudi kada vrata polude i krenu da nas peglaju. Prelazimo na neke prijatnije teme i priče o letu. Nadamo se da ste već isplanirali svoje letovanje, jer znam da zaslužujete odmor. Apsolutno. Cele godine ste vredno radili, pa je fair da se opustite na nekoj egzotičnoj lokaciji i napunite baterije za ostatak radne godine. Ostaje mi samo da vam poželim što manje ovakvih momenata. Ako vas okean ili more plaše zbog ovakvih susreta, uvek možete da posetite bazen. Mada čujem da tamo kitovi hoće da udare. Idemo dalje, pričamo o biciklistima, jer čujemo da imaju jako težak dan. Tek će mu bude teško kad Mića vidi da mu je probušio garažu. Zato brzo nazad na bajs i vozite što dalje odatle do sledeće prepreke.
on bar zna šta mu se desilo i zašto je pao, što je više nego što sledeći biciklista može da kaže. On jedan sve mora sam i da vozi i da pada, a realno sve je to mnogo lepše u paru. Biciklisti su nas naučili da nije važno kako padneš, već kako ustaneš i nastaviš dalje. Ili u slučaju sledećeg bicikliste samo kako nastaviš, jer ustao nije. Kako mi iz režije javljaju naše dežurne zvezde, padalice se žale da ih ignorišemo i nama to stvarno nije bio cilj. Znam da oni ljudi vredno rade na padanju, ne bili privukli našu pažnju i mi to stvarno cenimo, zaista, nego smo se nekako zadržali kod onih mačaka i evo, odmah neko ulaže protesti, kritikuje i evo, odmah ćemo to da rešimo sa tri sjajne zvezde padalice. Oh, shit! Wow! Da ne bude kako danas samo žene upadaju u nezgode, evo jednog reprezentativnog primjerka muževnosti. Pas laje jer predosjeća zemljotres. Psi vrlo dobro znaju šta im vlasnici zabranjuju, ali ipak postoji nešto u njima što je jače od te zabrane, pa pokleknu i upuste se u zločin. Naravno, psi čine sve što je u njihovoj moći da to prikriju, ali u većini slučajeva bivaju uhićeni. Haski u fazonu, stani brate, mislim da imamo problem. Psi vrlo lako sklapaju drugarstva sa drugim psima, a svaki pravi drugar će učiniti sve da njegov prijatelj ne napravi problem. Koliko puta smo samo prisustvovali scenama gde neko hoće da se obračuna sa nekim, a onda uleti ortak i ispreče ga da dođe do kontakta. I upravo to se dogodilo i ovde. Ne znam da li ga sprečava se upusti u tuču ili samo isprobavaju novu plesnu koreografiju. Psi obožavaju da ih izvodimo u šetnje kako bi trčali u naokolo, ali problem je taj što nemamo svi toliko slobodnog vremena. Jedan pas je postao svestan tog problema pa je rešio da ga sam reši. Izgleda da za svakog psa od sada treba izdvojiti novac za hranu, povodac, veterinara i članarinu za teretanu. I dok neki vole da formu održavaju teretanama, drugi preferiraju vreme napolju, na suncu, vozeći bicikl. I mogu vam reći da mi se ipak više sviđa ova druga opcija. I dok svi psi žele da se šetaju u napolju, ovaj pas želi Tour de France. Odlazak na more u tropske krajeve je želja velikog broja ljudi. Svi zamišljaju kako leže na plaži, na toplom pesku, kokteli samo stižu sa svih strana, tirkizno plava boja mora nam odmara oči. Da. Dosta toga jeste istina, ali ovakvi krajevi imaju i svojih loših strana. Emi, No, ese para estar bien. No puedo creer.
Rangilo. Nadam se da sanja nešto lepo, jer ga na javi čeka veliki problem. Često čujemo od roditelja male dece kako ne mogu da spavaju uveče zato što se deca non-stop vrpolje i bude. Onaj ko nije iskusio ovako nešto može samo da zamišlja, a kako više ne bi zamišljao, odlučili smo da pokažemo kako to zapravo izgleda. Gledajući ovo, shvatate koliko je konstantno zujanje komarca oko glave jedno veliko ništa. E sad, imate omiljenu pesmu i dešava vam se kad ste na nekoj žurci da DJ ne zna za nju. Nema problema, imamo rešenje za vas koje je pronašla jedna devojka. Specijalna tetovaža. Ovo ja moram da uradim samo što ću ja da istetoviram ceo album Okano od Zdravka Čolića. Nadzorne kamere su super stvar ako želite da zaštitite svoj dom od provalnika i krađe. Te kamere se uglavnom instaliraju na neko skriveno i visoko mesto kako provalnice ne bi mogli da je dohvate, ali izgleda da su vrbovali neke članove koji mogu da im pomognu. Naziv ovog klipa je Naduvani Spider-Man. Moram da priznam da sam očekivao nešto potpuno drugačije. Kada gledate film, gledate finalni proizvod, posle montaže i sređivanja. A kako se snima, koja je to muka, pa to niko ne zna. Rolj, kamera, eksan. Snimanje filma je teško, složit ćete se, ali snimanje skrivene kamere tek zna da bude opasno. A misao današnjeg dana glasi: u švaleraciju ne idem jer ne mogu da stanem u ormar. To mi je kad je neko taktičar i planer. Ovo je bila još jedna TV Čorba. Hvala vam što ste bili uz nas. A mi se vidimo uskoro. Suzana mora da je super kad se nađeš s njom na kafi posle mesec dana. Uvijek ima svašta što se desilo da je ispričao.